Hteo sam da ti dođem, da ti pozvonim na vrata. Crno odelo, bela košulja, kravata. Kratko počešan, brada ofarbana. U ruci buket cveća, a u drugoj kesa iznenađenja. Nisam se bojao reakcije. Analizirao sam svaku moguću. Svaku sam muški podneo. Pognute glave, bez glasa. Lepa si, kao uvek. Onda sam hteo da dođem. Da te vidim sa neke udaljenosti. Pre odlaska bi ti napisao, tu sam, u tvojoj sam ulici. Ti bi tačno znala šta da uradiš. Daljina u kilometrima nikada nikom nije bila problem. Ona druga daleko je bitnija. Onda vagaš. Na jednoj strani srce, a na drugoj sve ostalo. Nisam ti došao. Nisam našao radost u bolu. Ni pameti u takvoj mašti. Zapravo, nedostaješ mi. Možda pozvonim na tvoja vrata. A možda te samo vidim iz daljine. Kako god, bit ćeš jednako lepa kao da si tu pored mene.